Dobroveče, poštovani gledaoci, dobrodošli u sportske vesti na programu Radio Televizije Inđije. Prethodnog vikenda završena je sportska olimpijada školske omladine Vojvodine. Najuspešniji sportisti sa inđijske teritorije bile su strelkinje osnovne škole Dušan Jerković. Na sedmoj školskoj olimpijadi učenice osnovne škole Dušan Jerković ostvarile su zapažen uspeh. Sastav Kristina Marković, Anastasija Gaćeša i Sara Ristić osvojile su drugo mesto na takmičenju u streljaštvu. U čemu je ključ njihovog uspeha, tajnu nam je odala Anastasija Gaćeša. Kad počnemo sa mečom, kad počne gađanje, ne treba da obraćamo pažnju na ostale učesnike koje šta opalio, koji pogodak, nego da se koncentrišemo na našu metu i na šta ono, na ono što mi treba da radimo i jednostavno tako neko može da se iskontroliše, da zaboravi nešto što je nepotrebno i da misli na ono što treba da radi i tako postigne bolji rezultat. Kao i u svakom sportu, redovan trening i istrajnost su ključ uspeha. Kristina Marković je vredno trenirajući došla do drugog mesta u pojedinačnoj konkurenciji. Ja sam, kako kažem, 5-4 meseca počela da treniram streljaštvo i sa drugarica sam išla iz zabave. Samo čisto da probamo i onda sam, dopalo mi se mnogo i onda sam svaki dan počela da treniram, išla sam redovno i postigla sam rezultate na svakom takmičenju i tako sam dobila veliki rezultat na olimpijadi. Značajnu ulogu u razvoju mladih sportistkinja ima i podrška porodice. Sem podrške, često znaju da usade i ljubav prema streljaštvu. Ja sam za streljanje znala zato što je moj uvijek bio kao mali, išao je tamo, ima veoma dobar uspeh. I jednog dana moja drugarica je otišla tamo prva i onda sam krenula i ja sa njom zajedno i se tako čisto samo malo iz zabave. I onda mi se to svidelo i nastavnik joca je onako, mene je baš zavolala i onda tako, bilo mi je zanimljivo. Kristina Marković je maturirala, čime je u ovom uspešnom timu ostalo jedno upražnjeno mesto, pa se sve zainteresovane devojčice Dušan Jerković škole mogu priključiti ovoj sekciji. Klub američkog fudbala Inđije Indians gostuje u Mladenovcu u predstojećem vikendu ekipi Forest Landersa u šestom kolu Superlige Srbije. U dosadašnjih pet kola Inđija je zabeležila jednu pobedu i 4 poraza, dok Mladenovčani imaju svih 5 poraza. To su bile sportske vesti na programu Radio Televizije Inđije.